Srbe na Kosovu obradovala je vest o uvođenju bezviznog režima za putovanje u zemlje Schengen zone. Iako poseduju dvojno državljanstvo, odnosno i pasoše kojim je izdala Republika Srbija, kosovski Srbi do sada nisu mogli da putuju bez vize. Znamo da se ranije dugo čekalo i na izradu pasoša, da se dugo čekalo i u ambasadama da se dobije viza, tako da smatram da je ovo prilika za mlade ljude da je to najzad izađu malo iz ovog našeg geta i da eto možda posle toliko godina mogu slobodno da odu i da eto posete nešto su od uvek želeli. Jako me je obradovala ova vest o viznoj liberalizaciji. Ja nemam trenutno pasoš, ali planiram u skorije vreme da ga izvadim, jer mi je sada značajno da bez viza putujem. Planiram možda da ove godine otputujem negde u inostranstvo, možda je to Turska, na letovanje. Za putovanje i za ove mlađe generacije čini mi se da će to da bude dobro, eto da mogu da odu negde i da prošetaju i da vide sveta. Za građane Kosova koji poseduju pasoše koje izdaje Koordinaciona uprava Srbije, još uvek je potrebna viza za putovanje. Srbi sa Kosova nisu imali pravo na bezvizne pasoše Republike Srbije, jer je to bio jedan od uslova da ostatak građana Srbije dobije viznu liberalizaciju tamo negde krajem novembra 2009. godine, kada je uspostavljena Koordinaciona uprava zapravo kao telo koje je preuzelo ingerencije MUP-ova koji su funkcionisali na teritoriji Kosova, dakle Peć, Priština i tako dalje, da ne nabrajam, oni su objedinjeni pod firmom Koordinaciona uprava i, dakle, krenuli su sa izdavanjem pasoša za Srbe sa Kosova. Evropska komisija je, nakon preporuke da se Kosovo omogući liberalizacija viza, zatražila da se i građanima koji poseduju pasoše Koordinacione uprave da ista mogućnost. Međutim, vlasti u Prištini i albansko civilno društvo su se žestoko usprotivili, smatrajući ova dokumenta nelegalnim, pa konačna odluka o tome još nije doneta. Ono što Srbi očekuju ovde da vide, to je da konačno i ta stvar bude rešena i da mi prestanemo da budemo najdiskriminisanija etnička grupa, odnosno ljudi koji imaju dokumenta Republike Srbije, žive na ovom prostoru, da ne mogu da slobodno koriste ta dokumenta i da se nadamo da će to biti ipak rešeno. Većina Srba na Kosovu ipak, osim srpskih, poseduje i kosovska dokumenta, pa samim tim i pasoše. Prema podacima Ministarstva unutrašnjih poslova Kosova, posljednjih meseci raste broj zainteresovanih Srba za pasoše Kosova. Posebno je interesovanje za ovim pasošima, kako kažu, na severu zemlje. Zorica Vorgučić, Al Jazeera, Gračanica.